zakon u Srbiji nalaže da u periodu od 1. novembra do 1. aprila sva vozila moraju biti opremljena sa sve četiri zimske gume. Ali izgleda da su ovoga puta stvarno preterali. Naime, i biciklisti će morati da stave zimsku opremu na svoje bicikle. Ajde da čujemo šta naši građani misle o toj suludoj informaciji. Policija će od 1. novembra proveravati bicikliste i da li oni imaju zimske gume. Inače, najjeftinije zimske gume za bicikl su 10.000 dinara. Pa? Da li je to rano za 1. novembar i da li je preskupo za... Nije rano uopšte. A zašto? Pa neće padati sneg. Ko zna? Nikad se ne znaš kako je vreme blesavo je. A da li je to skupo za gume za bicikl? Pa što sve je skupo. Danas je sve ima svoju cenu. Jao, jel me zezoš? Šta sve neće da izmisle? Čekaj, zimske gume za bicikl. Pa ber, brati, ja vozim baj svaki dan, stvarno, ne pada mi na pamet da bacam ono silne pare. Toliko zima sam izvozala i ništa mi nije falilo, tako da preću te pare na nešto drugo da potrošim. Policija će od 1. novembra proveravati bicikliste i da li oni imaju zimske gume i da li će u novembru biti rano da se takve kontrole sprovode. Svake godine ih stavljam. Šta sad, 1. novembra počinju kontrole, možda je to prerano za vremenske prilike, mada sa vremenom se nikad ne zna. E sada zamislite da vozite bicikl na minus 10. Skoro pa nemoguće, ali dobro, sigurno i to toplije nego da se vozite gradskim prevozom. Ako i vi imate ideju za neko pitanje, pošaljite nam putem e-maila na kojeovdelud@hitfm.rs. Samo na Hit FM radiju.